Osnovni problem jeste priznati sebi i reći ja sam anksiozna. Pa gde ste, dragi moji? Već dugo vremena kad sam vam običala da pričam o anksioznosti, ali poslednjih nekoliko dana inbox mi je zaista prepun. Toliko je vaših pitanja stiglo da nisam mogla da se oglušim, da kažem bar par stvari koji će vam možda pomoći da kažete da to je to. Da to znači. Nekad ste čas tužni, nekad ste čas radosni, nekad vam nije ništa, nekad vam jeste. To je osnovni problem. Osnovni problem jeste priznati sebi i reći ja sam anksiozan, odnosno ja sam anksiozna. Verujte da to ovako sad ja vama kad kažem to je strašno lagano, to je jedna obična rečenica, par reči, šta sad tu ima da se kaže. Međutim, sve ono što prethodi toj konstataciji, odnosno tom priznanju sebe i ono što dalje sledi je nešto što nije ni malo prijatno, verujte. Morate da znate da je anksioznost bolest. Znači, anksioznost nije nešto s čim možete da se borite sami. Znači, ne možete da uzmete lekove. Mislim, možete, ali ja vam to ne preporučujem. Milion načina ima da vi te neke stvari prevaziđete. Ali ja uvek kažem, treba lečiti uzrok, a ne posledicu. Jer ako lečite samu bolest, ništa vam ne znači, bolest će se vratiti. Da biste razumeli što želim da vam kažem, ajde da kažem da ću pokušati da, ne da krenem od početka, jer zato bi mi trebalo 1-5 dana da vam pričam, onako nekako da vam približim sve to. Oni koji me prate duže vreme znaju da sam poslednjih 35 godina imam Hashimotov sindrom štitne žlezde, jer to je nešto što ljudi očigledno ne shvataju. Problem sa štitnom je izuzetno opasan, zato što je to jedna podmukla bolest, bolest koja ne može da se izleči, a koja ne daje neke konkretne simptome, bolest od koje se ne umire, sa kojom se živi i sa kojom se umire. Eto, to je nešto što je meni moj endokrinolog pre 35 godina rekao i ja sam to tako prihvatila. Borila sam se sa tim na ovaj ili na onaj način. Ono što morate da shvatite je da i problemi sa štitnom žlezdom i problemi sa anksioznošću nastaju usled nekih situacija u našem organizmu, u našem životu. Te situacije mogu biti različite i uglavnom su izuzetno i jako stresne. Ja sam svoju prvu dijagnozu da imam Hashimotov sindrom štitne žlezde dobila sa nekih 20 godina. Ja mislim da je to i više nego dovoljno da vam kažem kakav sam ja život živela, već to su neke situacije koje su se dešavale. To je sve bilo idealna podloga za anksioznost. Šta se najpre desilo? Znate i sami da sam pešačila pre korone nenormalno dugo, znači 10.000 koraka i 5 sati ujutru ja sama po Šumaricama, znači ko zna Kragujevac zna gde je čitav krug Šumarica, ko ne zna to je Šumarica, sama reč kaže, znači bukvalno kod šumu, 5 sati ujutru ili bude čovaka ili ne bude, nisam imala nikakav problem. To će vam kasnije postati jasno zašto vam to pričam. Onda se desila korona, ono što je, da kažem, nas uzdrmalo, mislim na Nebojšu i mene, jeste situacija kad je on u jeku korone dobio užasne rezultate i mi nismo mogli da preduzmemo ništa. Naravno, kopali smo i nogama i rukama i to je neka strašno teška situacija, strašno stresna. Muškarci drugačije sve to nose, elem. Operisao se, opet smo se dugo čekali rezultati. Zašto vam sve to pričam? Pričam zato što sam ja bila tako, ja je celu tu situaciju gurala, tu je bilo puno vas koji su u sve to vreme korone, hvala Bogu, hteli da promene svoj život, znači bila sam rastrzana na milion strana i prosto sam htela da pomognem kako njemu, tako vama svima, ne znajući šta sebi radim tom prilikom. Ono što se desilo, hvala Bogu, to se završilo tako kako treba, mislim sve je dobro, vodi računa o tome, ali sledeća situacija bila je da je on posle nekih godinu od operacije, verovatno je to bio neki postoperativni sindrom, međutim on je ispoljio jednu svoju osobinu koju do tada nije imao. To je užasna ljubomora, ali bolesna ljubomora i to je strašno uticalo jer to je nešto, to nije bio čovek koga ja znam, pritom je odbijao bilo kakvu vrstu lečenja. Zašto vam sve to pričam? Zato što je to naravno sve uticalo na mene. Ja sam znala da iz njega govori bolest, prosto ljubomora je bolest. To su sve neke stvari gde ćete verovatno prepoznati. Znači, ja mislim lično da je to bio okidač jer
U mom prethodnom životu živjela sam sa čovjekom koji je bio sličnih karakteristika. Što se toga tiče, naravno daleko je nebeš od svega toga, ali jedna od tih crta bila je ta neka patološka ljubomora, odnosno posesivnost. Tako da je tu verovatno to nebešeno ponašanje u meni probudilo neke aveti prošlosti i verovatno, ne znam, ali pretpostavljam da je to bio okidač za moju anksioznost. Kako se sve to manifestovalo? Manifestovalo se tako u vreme korone, kažem vam, i posle nekog perioda, to i nije bilo strašno jer ljudi nisu puno izlazili, pa nismo ni mi izlazili. I u jednom momentu sam poželjela da odem da se prošetam, da prosto mozak malo izvetrim i ono što se desilo bilo je strašno. Izašla sam iz kuće, tad smo još živjeli u kući, izašla sam iz dvorišta i osjetila sam neverovatno zujenje u ušima, neverovatan strah, ne znam od čega. Odjednom me je oblio znoj, nisam znala gde se nalazim, nisam znala gde idem, nisam znala gde treba da se vratim. Na jedvite jade sam se vratila kući, sva izbezumljena i nisam znala šta se dešava sa mnom. Znači, da zlo bude gore, ja sam za vreme korone zaista sam se osjećala dobro i Herbalife je meni napravio to da dajem što mi je, znači regulisao to da je štitna prosto mirovala. Hormoni su, ja normalno sam pila hormone, ali nisam imala nikakve druge tegobe koje sam ranije pre 5, 6, 7 godina imala, osjećala sam se dobro. I ja sam smatrala da ne treba da pijem antidepresive jer sam se osjećala dobro. Međutim, kažem, taj okidač koji je u meni proradio, ja nisam znala gde ću, nisam znala šta da radim, nisam znala šta ću sa sobom. Sve je to nekako prolazilo, znači ja sam prosto, ne znam ni sama, nisam znala šta je sa mnom. Mislila sam da, ne znam šta sam mislila. Kako su dani prolazili, to neko moje stanje je postajalo sve tesnije. Ja sam imala utisak da prosto ne znam šta ću sa sobom. Znači, sve mi je smetalo. Smetalo mi je kosa na glavi. Smetala sam sama sebi. Smetala sam kad se ogledam u ogledalo. U tom delu je veoma veliku ulogu odigrao Herbalife, zato što smo mi sve vreme korone i danas danji i non stop povezani. Znači, buđenje u 5, online sastanci svako jutro, to je nešto što ja vama ne mogu da opišem. Te kolege su meni bile u tom momentu sve, bili su moj prozor u svet jer ja prosto nigde nisam mogla da mrdnem. U međuvremenu se desilo preseljenje iz kuće u stan, tu sam se malo oko toga baktala i kako smo se, da tako kažem, pa onda bilo more, pa ovo, pa ono, jedno more, drugo more, znate, 2 godine malo po stanu, to nije toliko strašno, mislim nije, bili su ti napadi. Jednostavno nisam toliko pridavala važnosti jer nisam imala vremena o svemu tome da razmišljam. Dosta sam se također posvetila i klijentima i priči sa njima i naravno opet vam kažem i dalje je tu nastavljeno druženje sa kolegama. I onda se desila sledeća stvar. Desilo se to da sve smo završili i ja sam ostala sama sa sobom u smislu tu sam gde sam. Onda je to bio, ne da kažem dodatni okidač, nego je bilo ono, Bože pomozi. Imala sam 2 seanse koje mi jesu pomogle, ne kažem da nisu, ali prosto nisam htjela to, naravno kod psihijatra. Ali, znači ono što je usledilo je bilo zaista strašno iz razloga što to nije nešto što vi možete da predvidite. Kako to izgleda? Izgleda tako što, evo recimo ja sad u ovom momentu sam skroz nojeva. Znači ja pričam sa vama o tome i ja sam skroz nojeva. Znači prvo mi je mnogo, ali mnogo vremena, bez obzira što sam ja priznala sebi odavno da sam anksiozna i znam koji su problemi i da kažem i ovako dosta sam knjiga pročitala i svega, svačega vezano za, da kažem, olakšavanje svih tih simptoma, ali nije lagano stati ovako pred kameru i pričati, ali ja sam stvarno odlučila da podelim to svoje osjećanje i molim vas, postavljajte mi sva pitanja i ja ću se truditi da vam ispričam kako sam se ja osjećala i kako sam ja to rešila. Ja prosto možda ćete negde pronaći sebe. Pošto sam vam i sama rekla da je ovo početak, znači reći ću ispričat ću vam sada naravno u kratkim crtama, sve ovo što sam pre pričala je bio uzrok, a posljedica je ta da se sve to odrazilo na moju štitnu. Mislim, ja nisam odavno bila na kontroli zato što sam se izuzetno dobro osjećala, ali
Antitela su mi loša, jer naravno sve se to odrazilo, sve kako se to manifestuje, kažem vam, iz čista mira strašan napad znojanja, iz čista mira strašna panika i strah u mojoj situaciji, ne znači da je sve isto, to znači da se plašim nečega neodređenog, nikad nisam imala košmarne snove, bila sam kod psihijatra pre neki dan, jer to je sad postalo neizdrživo. Neizdrživo u smislu što morate da znate jednu stvar. Ja, ako kažem da sam jaka žena, ja zaista mislim to o sebi, ne zbog života koji sam živjela ranije i sve te neke probleme kroz koje sam prolazila kao i svi vi, nego prosto nisam neko ko, da kažem, naučio da žali i plače za sudbinom. Nisam neku veliku podršku imala u životu od nekoga na koga sam baš mogla da se oslonimo. Jer anksioznost je u stvari posledica nekih trauma, da ih tako nazovemo, koje smo mi hteli ili ne, svesno ili ne, ali trpeli od, da kažem, nekog svog najranijeg detinjstva. To ne mora da bude maltretiranje uopšte, to može da bude neko stanje, to bez veze. Počelo su sve češće lupanje srca, sve češće znojenje, sve češće osjećam teskobe. Bila sam sigurna samo kući, znači izađem sa Nebojšom, nije problem, ali čim to nije moja poznata, da kažem, kuća, soba, televizor, tako to, druženje, pričanje telefonom, ali da ja ne idem nigde, mogu tu do komšiluka, ali to je to. Ja sam otišla kod lekara, ona mi je naravno onu terapiju koju sam inače pila, dodala mi je još jedan lek, naravno neću vam reći koji, znači moj savjet da obavezno odete kod lekara, ali pre svega toga jeste da saslušate ovo što sam vam ispričala, da pokušate da negde pronađete u svim ovim simptomima svoje simptome. Sve ono što vas stresira je anksioznost. Negdje sam pronašla jednu definiciju, naravno da je ne znam, pa ću je pročitati. Anksioznost je nemoć da se suočimo sa onim stvarima koje u svom životu više ne možemo da podnesemo. Eto, to je anksioznost, šta god to bilo. Ako se osjećate tako, to je u jednoj rečenici. Znači sve ono što vam smeta je anksioznost neke vrste. Prosto znači osjećanje nemoći da nas guši nešto što ne možemo da rešimo sami. Eto, šta god to bilo, neka je to nervoza na poslu, neka je to nervoza u kući, neka je šta god to bilo, to je anksioznost. I znači kad priznate sebi da je to, onda moj savjet lični vam je potražite pomoć stručnjaka, sad to nije sramota, mislim ja stvarno imam izuzetnu doktorku i ja sam zahvalna što se mi je srela kako god. Koliko god sam vas udavila, žao mi je, ali prosto sam htjela da ovo podelim sa vama. Verujte mi da nije bilo ni malo lako. Trebalo je puno snage i živaca i volje i verovatno, mislim, i konfuzija i gubitak pamćenja i znate situaciju kad krenem i ne znam gde sam pošla i gde sam stala. Mislim, sve je to deo ove bolesti. Da vam objasnim u stvari kako nastaje i šta je, jer prosto to nije nešto što sam ja smislila, to je nešto što sam ja pročitala i u svim tim situacijama sam pronašla sebe. Pišite slobodno sve što vas muči. Ako mogu da vam pomognem, postavljajte pitanja, ja ću opet ovako snimiti odgovor. Ja želim se vama da podelim sve to, znate i sami, dobro i loše. Pišite, pitajte, ako mogu da pomognem, rado ću podeliti svoje savjete. Eto, hvala što ste bili tu i što ste me saslušali.